Jedan od najtraženijih mladih bendova u regionu, bend Joker Out, priprema koncert u Beogradu 23. avgusta u Luci Beograd, a članovi benda su danas sa nama i reći će nam šta nam to pripremaju na predstojećem koncertu u Beogradu. Sa nama su dakle Bojan Cvjetićanin i Kris Guština. Dobro jutro i hvala vam što ste sa nama ovog jutra. Dobro jutro, hvala vama. I kako teku pripreme? Vežbamo, treniramo teretana, trčanje, plivanje. To znači da će deo koncerta obuhvatati scenski nastup, pretpostavljam, zato i fizički. Apsolutno. Moramo biti fizički spremni za Beograd jer publika u Srbiji daje mnogo energije i zahteva mnogo energije. Tako da... U pitanju je, dakle, 10 godina od kada je bend osnovan, tako da slavite zapravo jubilej u Beogradu. Već ste ga proslavili u Ljubljani posebnim koncertom. Kako je on izgledao i kako će u Beogradu koncert izgledati u odnosu na onaj u Ljubljani? Pa možete vidjeti, iza vas je fotka sa poslednje pesme na koncertu. Došlo je oko 17.000 ljudi na koncert u Ljubljani i bio je najlepše veče našeg života. 2 sati pred koncertom mislili smo da ćemo morati otkazati zbog oluje. Tako da jako smo zadovoljni što smo mogli izvoditi koncert i nadamo se da u Beogradu neće biti kiše i da će bar 17.000 ljudi opet doći na koncert. Svirke su nešto što se vraća u modu, čini se, na vašem primeru. Kako je vaše iskustvo što se mladih ljudi tiče, koji pretpostavljam da čine veći deo vaše publike? Vi ste kao srednjoškolci počeli da se bavite muzikom. Jesu li se svirke vratile u modu? Pa nisam siguran da bi smeo reći da su se svirke vratile u modu. Možda i jesu za malo stariju generaciju muzičkih izvođača, jer njihova publika opet nekako ima mogućnost i finansijsku i možda nekako vremensku da se odluči za koncerte i malo ih puca nostalgija i sve to. A za našu mlađu generaciju mislim da smo sad u nekom malo u nekoj klinč poziciji. Dosta je klupska kultura preuzela recimo da tu koncertnu kulturu, tako da je infrastruktura sviranja za bend postala malo možda prekomplikovana za mnoge organizatore, ali nadam se da će se to okrenuti opet malo u... I šta je vama najvažnije? Vi ste recimo imali i akrobatske momente članova jedne cirkuske trupe u Ljubljani. Dakle, polažete dosta na taj scenski nastup i ne samo ono što će se čuti, već i ono što će se videti. Čuli smo da imate i ozbiljne pripreme sami. Šta je za vas uspešan koncert? Šta vam je važno? Koje sve elemente da imate i šta ste onda u tom smislu, ako možete da nam otkrijete, spremili za beogradsku publiku? Pa, apsolutno nam je vrlo važan i vizuelni aspekt koncerta, ali od početka smo nekako želeli da baziramo svoj i koncept i svoj koncert na tome da iznosimo energiju i da prenosimo u stvari nešto što kao muzika nastane u našem prostoru za vežbe. To je u biti samo neka energija i onda ako uspeš energiju da preneseš između nas petorice dalje na publiku, mislim da je to nešto što može da napravi koncert ili da uništi koncert. Znači, ne postoji svetlo, ne postoji ekran ili vatromet koji može da popravi koncert koji nije imao energiju. A naravno, koncert koji ima energiju uz sve te dodatke može da bude onda podignut na još neki viši nivo. Tako da želimo nekako ostvariti kombinaciju jednog i drugog. U Beogradu, s kakvim osjećanjem dolazite pred beogradsku publiku? Kako vam je iskustvo s beogradskom publikom do sada? Uvijek je bilo jako dobro. Naš prvi koncert u Beogradu je bio Beer Fest pre 3 godine i tad smo jako neočekivano dobili jako snažnu reakciju publike. Ja mislim da smo nastupali pre 8 ili 10.000 ljudi i tad su već znali sve naše pesme, čak i one na slovenačkom, što se nije desilo dugo za slovenački bend u regionu. Tako da uvijek se volimo da se vraćamo i znam da će biti koncert Luki Beograd jako zabavan jer je to naš najveći solo koncert do sada u ovom gradu i već 1 godinu nismo svirali ovdje, tako da znam da je neka energija koja samo čeka da se otvori.
posle 2023. čini mi se, ili Da, 23. Da, i vašeg nastupa na Euroviziji i pesme Carpe Diem nekako čini se, makar po onome što su strani mediji pisali o vama, od BBC-a, Mirrora i tako dalje, poređenja koji su pravili između vas i nekih svetskih poznatih izvođača, da se i vaš put nekako, da je dobio jedan novi zamah, hajde tako da kažemo. Koliko se promenila sudbina vašeg benda od tad do sad? Pa ja mislim da praktično kompletno. Mi smo do tog trenutka svirali ekskluzivno samo u Sloveniji i nakon Eurosonga baš su se nam otvorila vrata u Evropu i nekako je sve prevagalo u tom smeru da smo svirali recimo da 80% u Evropi, 20% u Sloveniji. Mnogo smo doživjeli nekih tih slika iz recimo filmova i dokumentaraca uz koje smo odrastali o bendovima koje smo voleli i idolizirali. Tako da, iza nas su stvarno neke predivne memorije, predivne, kako bih rekao, stekli smo neka nova poznanstva, stekli smo mnogo nekog znanja koje sad možemo da prenesemo na binu. Kilometrina se skupila i mislim da baš ne postoji sad ništa što nas može nekako tehnički gledano sprečiti od dobrog koncerta. I ako je to se desilo ovih prvih 10, Kris, šta vam je plan za narednih 10? Prvo, posle koncerta idemo u studio da pravimo novu muziku. Nadamo se da ćemo imati novi album za sljedeću godinu i da idemo na novu turneju. Dobro, prvo idemo u kafanu nakon koncerta, to je plan. Onda u studio. Direktno posle, da, idemo u kafanu, ali sljedeći dan onda idemo stvarati novu muziku i onda kad nekad bude novi album sa novim albumom na novu turu i to je to. Znači, članovi rock benda vole da idu u kafanu? Apsolutno. I samo da ne ostanemo dužni informaciju vezanu za karte, početak koncerta, dakle, gde mogu da nabave karte svi oni koji još uvijek nisu? Dobro pitanje. Na internetu. Napiš, ukucajte Joker Out Luka Beograd. Verujem da je, ne znam, na Long Play ili neko prodajno mesto. A početak koncerta verujem da je u 9. Da, verovatno će biti u 9. U 9, 23. avgust, Luka Beograd, band Joker Out. Kris, Bojane, hvala vam najlepše što ste bili naši gosti.